I ćao ljudi, i ovo je još jedna epizoda, u stvari nova epizoda, da li će ovaj sat da izdrži pod vodom? 1 minut. Tako. Sada, ovdje je hladna voda, ovdje je tab, preko njega ćemo da merimo. I čekaj sada. I 20 kako se meri sam. Da, čekaj. Sad, tu je štoperica. Čekaj. Sada. Dobro. Idemo. 3. Sad. Start. Opa, ne. Vidimo da li će ovaj sad izdrži 1 minut pod vodom. Sad čekaj. Priborat. Idi u oca. Dobra. 41 sekundu. 44. Idete sad i dalje ovdje. 50 sekundi. Ili ga stavimo na 2 minute. Ajde, može. 1 minut prošao. Daj još jedan. Bez ruka. Vidimo da li sat još radi. Čekaj. Ima i ovu štopericu. Jedan i 45. Tri, 2, 1, stop. Tako. Wow. Preživio je 2 minute. Radi. Sad još samo okri skroz. Još samo da vidimo da li će u baraku da se vidi. Čekaj. Malo se ne vidi. Vidite to? Tu malo tačkicu. Svetlo. Ovaj sat je proživio 2 minute pod vodom. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.